Da li sam za smedu? Normalno. Hvala Bogu. 100%. To je to. Plate veće 30%. Normalno. Hvala Bogu. 100%. To je to. Koju ste zadnju knjigu kupili i kada? Evo, juče, Dio energija, šta je to? Pa, slušajte, ja baš sam bibliofil, imam bogatu biblioteku, pa evo, posljednju knjigu sam kupio u subotu, Jack London, pripovetke. Možda pre 3 dana, Kusturicinu knjigu, 100 jada, pa pre toga, glumcovog našeg u Americi, Lauševića, njegovu drugu knjigu. Ja kupila sam ovu, kako se zove, ne mogu sjetiti, ali skoro sam uzela, pre jedno 2 meseca, Kraljev čovjek, jel tako nekako se zove? Davno je bilo, bivši Jugoslaviji sam kupio. Knjige nisam kupila davno, samo novine kupujem. Dobro, hvala. Hoću da kupim sad knjigu o Jovanki Brod, to mogu da kažem, samo da nađem gde ima u trafikama. Boga mi nikada prođe, čitam knjige. Da li sam za smedu? Normalno. Hvala Bogu. 100%. To je to. Plate veće 30%. Normalno. Hvala Bogu. 100%. To je to.